you brave enough to enter my world? All the chosen are invited to witness my insanity. Are you strong enough to beat all the fears? Meet your true self and face your destiny. Are you brave enough to look inside yourself, to go like a river? Aco, dobrodošli u Kragujevac. Šta ste pripremili za večeras i šta očekujete od kragujevačke publike? Pre svega moram da kažem da je veliko zadovoljstvo što smo konačno u Kragujevcu. Neko je postavio pitanje u jednom od onih, ajde da kažemo, e-mail intervjua. Kad ste poslednji put svirali svoj koncert u Kragujevcu i onda sam nešto popao po datumima, spisima i sve ostalo. Ispode, malo te ne da je to bilo u prošloj deceniji, tako da spremili smo ceo set ovoliki, a šta sad, što ćemo između, to ćemo još da vidimo, znaš, koliko će to biti šala, pošalica i svega ostalog, to zavisi koliko će se momci raštimavati na bini i koliko će sami uslovi u prostoriji dozvoliti sve ostalo. A inače, jedan dobar, dugačak koncert, onako, za sve ono što nismo svirali ovih godina. Ortodox Celts je prvi počeo sa irskom muzikom na ovim prostorima. Koliko to imalo uticaja na druge bendove i koliko ste vi zadovoljni tim uticajem? To moraš njih da pitaš, znaš, jer kad god neko pomene uopšte irsku muziku, znaš, svima padne ovako folksi na pamet. Jesu oni izvršili taj primarni uticaj na nas, verovatno smo u tom nekom smislu i mi izvršili taj primarni uticaj na ostale bendove. Od Irish Stewa preko Cassidy's Brewery do skoro isto. Ali onako, en general, znaš, svako ima svoj neki uticaj van toga koji mora da unese u svoj izraz. Mislim, kad pričamo o irskoj muzici, znaš, možda je na mene onako poetski najveći uticaj stvarno izvršio Shane MacGowan, ali što se pojave tiče i samog, pa da kažem, i stylinga i svega ostalog, ipak je Ronnie Drew deda. Znaš, možda je Shane tata, ali ovo je deda. Tako da treba pitati ostale koliko smo mi u stvari uticali na njih pored tog početnog impulsa. Kako bi prokomentarisao promenu na domaćoj muzičkoj sceni od 92. kada ste počeli do sada? Zavisi o kojoj sceni pričamo. Ako pričamo o rock sceni, tu nije bilo nekih spektakularnih promena. Jedino što ta scena nije više mainstream. To je problem. A ako govorimo o mainstream sceni, tu već možemo da pričamo o promenama. Sad, to naravno nema veze sa rock'n'rollom, nema veze sa dnevnom politikom, sa politikanstvom, sa upotrebnom vrednošću rock'n'rolla u date svrhe i sve ostalo što ide uz to. I mislim da na to niko ne može da utiče, znaš, to su neke stvari koje eto, idu uz one koji su u tim političkim vodama. Na nama je da sviramo i da se provodimo najbolje što možemo. Zanimljivo je da si ti proučavao istoriju Kelta i našeg naroda i da si tražio zajedničke korene. Šta si otkrio? Pazi, nisam ja istoričar, niti sam lingvista, niti sam etnolog da bi mogao sad nešto da tvrdim. Ali činjenica je da postoji mnogo veza, od umetnosti do jezika. Činjenica je opet da dobar deo akademske javnosti to nikada neće priznati, zato što bi onda morali da nostrifikuju svoje diplome, pa bi morali malo svoje radove da koriguju i sve ostalo. Ali dobro, sad, na ovim sledećima je da eventualno potvrde te veze. Ja verujem da kako se koji sloj bude oslobađao tih nekih, ajde da kažemo, i ideoloških i svih ostalih stega, da će se otkrivati sve više toga. Opet kažem, u kojoj meri su Kelti zaista mi ili smo mi Kelti, to je vrlo individualna stvar, ali opet nauka ide napred, znaš, pre ili kasnije će i ta neka genetika i sve ostalo dati svoj sud. Većina članova Ortodox Celtsa navija za Celtic. Zašto je taj klub toliko značajan za vas? Pa za mene je značajan, znaš, ne mogu da kažem da je za ostale značajan koliko i za mene, mislim, ajde da kažemo da, mislim, znaš, kad prva reč koju izgovoriš u životu bude Celtic, onda stvarno mora da ti bude značajan. Za mene je značajan iz više razloga, pre svega, znaš, ja nisam tip koji će da navija za fudbalski klub tek tako bez veze. Prvo, ja stvarno mislim da nije slučajno to što sam ja prvo to izgovorio, na neki način to mi je odredilo i dobar deo života. S druge strane, navijam za klub koji je osnovan zato što je postojala potreba da se nahrane gladni. Što nije klub koji je nastao da bi se tek tako pikala lopta u školskom dvorištu ili ne znam čemu. To je klub koji ima svoju istoriju, koji ima
taj neki background koji je različit od ostalih klubova i koji na kraju krajeva sam po sebi podrazumeva da onaj ko navija za njega mora da drži do sebe, do svog naciona, do svog integriteta i ne navija se slučajno za Celtica. I za kraj dalji planovi Ortodoks Kelca? Pravo ti kažem da odemo na neku utakmicu u skorije vreme ako uspe ovaj naš klub da se plasira u Ligu šampiona, pa negde blizu. Evo, bili smo protiv Dinama, pa sad nije loše da se i to ponovi. Trebalo bi da izađe album do kraja leta, početkom jeseni, vidjet ćemo, nemam pojma, a svirat ćemo, boga mi onako, ko blesaj, celo leto.